bez obzira što je bila pandemija korona i prošla godina je bila uspešna. Znači, mi smo preko graničnog prelaza Gradina je prešlo više od 3 miliona putnika. Bilo je, znači... 3 miliona putnika? 3 miliona putnika, da. A ove godine, iako podaci još uvek ne govore da će... Da će se premašiti. Tako je, ali sigurno će se premašiti. Vidite kakva je gužva. Od 1. jula ove godine je prešlo 184.000... Hajde da vratim na prošle godine, samo još malo. Ko je to prelazio ako su bile zabrane? Bilo je putnika, znači opet su bili. Ljudi putuju bez obzira. Putovali su ljudi, znači... Jeste i kontrolisali tu? Jeste, jeste. Bilo je kontrole, bilo je zaplena i droge. Imali smo, znači, dva... Eto, može. Zajedno, znači u saradnji sa policijom smo imali dve velike, da kažem, zaplene. Bila je zaplena od preko 200 kg marihuane, bila je zaplena jedna od preko 30 kg heroina, tako da je skoro 3 kg zlata, ja mislim, da, tako, skoro 3 kg zlata, više od 1.000.000 eura zaplenjenih na graničnom prelazu Gradina. I to da ide u budžet? Tako je, to je novac koji ide u budžet Republike Srbije. Koliko ste rekli, 3 miliona? 3 miliona putnika, da, nešto preko 3 miliona. Imate broj vozila tu? Broj vozila... Samo se... Dobro, to kako ide? Vozili putnici, obično je to za neku četvrtinu. Pa, otprilike, sad ću da vam kažem, znači... Oko 307.000 vozila je prešlo granični prelaz Gradina, prošle godine. Prošle godine. A samo, znači, od 1. jula... Sad? Od 1. jula do danas granični prelaz Gradina na izlaznoj strani je prešlo 57.000 vozila. Već. Tako. A ljudi? Ljudi 171.000... Samo sekund. Dobro, da. Putnika. 184.000 putnika izašlo iz Republike Srbije. Ovako, ne sad u cifru, ali pretpostavljam da su tri četvrtine i više strani, a ovo naši... Da, da, velika većina je stranih, možda 70%, da, tako. To su više Turci? To su uglavnom Turci, znači ima i Bugara koji se vraćaju, koji putuju kući, ali uglavnom su Turci. A ovi naši vikend turisti što idu u šoping? Pa to je sve manje, to nema. Je se smanjilo to? Smanjilo se, da. Ti vikend turisti koji idu u šoping, to je zanemarljiva brojka. Imamo, da kažem, turiste, putnike koji idu u Tursku u neke šoping ture, ali i taj broj je sveden na minimum. Novopazarci, tako je, da. Sveden je na minimum u odnosu na neke prethodne godine.